pozdravi Alstars formacije. Fantomke na glavu mogu da odpočnu akcije. Plan je za noćas da im pređemo granicu od kuća. Iz sela vi im napravite klanicu. Pokoljite šiptare, pobite vehabije. Ko se god buni neka se na kolac nabije. Vidim da plaču, kažem bilo je dosta. I žene i djecu sve pobacajte sa mosta. Nema više praštanja, vidiš kuću palije. Za svaku našu crku platit će nam vaše džamije.